Poštovani gledoci, dobroveče. Pratite emisiju Aktuelno u predizbornoj kampanji. Moj i vaš gost večeras u okviru naše emisije, gospodin Nikola Selaković, član predsjedništva Srpske napredne stranke i generalni sekretar predsjednika Srbije. Gospodine Selakoviću, dobroveče, dobrodošli u Rašku. Dobroveče i bolje vas našao. I dobroveče i dobro zdravlje i sreća svim građanima i građankama Raške, a i svima u vašoj ekipi, u vašoj redakciji. Kao što je emisija nosi naziv Aktuelno, pokušat ćemo i večeras da odgovorimo upravo na te teme, a s obzirom da su izbori zakazani za 21. juni, da kampanja negde nesmetano teče, da vas pitam negde šta trenutno rade vaši politički neistomišljenici ili da se osvrnemo zapravo kako kampanja uopšte ide. Čini se da je ove godine nešto apsolutno drugačije. Čemu takvi tonovi, takve note koje se negde mogu čuti, kao što smo bili svedoci čak i verbalnih, ali i fizičkih napada u okviru ove kampanje? Pa ajte da krenemo od onoga prvo što ste me pitali, a to je gde su i šta rade naši politički neistomišljenici, protivnici ili takmaci u ovoj izbornoj utakmici. Pravo da vam kažem, to je nešto čime se ne bavim i nemam ni vremena time da se bavim. Trudim se da svakoga dana nakon onog svog redovnog radnog vremena posetim što mogu više varošica, gradova, sela u Srbiji, da razgovaram sa svim našim ljudima, sa aktivistima Srpske napredne stranke na terenu, sa dobrim uglednim domaćicama, vrednim ženama koje svojim radom su shvatile da se može da zaradi i da se gradi budućnost, jer se opet u Srbiji u stvari vraćaju na svoje mesto, a rad postavlja kao pravo merilo vrednosti i uspeha i zarade. Po tome se možda ova kampanja i razlikuje od prethodnih kampanja. Srpska napredna stranka u ovu kampanju ulazi sa dva ozbiljna aduta. Prvi jesu rezultati, dakle sve ono što smo uradili u prethodnom periodu, i uz podsjećanje kako smo, u kakvoj smo situaciji i stanju bili kao država 2014. kada je predsjednik Vučić došao na čelo vlade, kada smo imali nezaposlenost od nepunih 27%, 26,9% nezaposlenih je bilo u Srbiji tada, kada smo imali javni dug od 76% bruto društvenog proizvoda, kada je prosečna plata u Srbiji bila negde oko 350-360 evra, kada smo u svetu bili nerado prihvaćeni kao sagovornik i kada su nas svi posmatrali kao zemlju koja se nalazi na ivici ekonomskog i političkog ambisa. Kada uporedite takvo stanje tada i kada vidite šta je urađeno do sada, a naročito u mandatu od 2016. godine do danas, onda shvatite da o tim rezultatima treba govoriti, da građane treba podsjetiti kroz šta smo prošli da bismo došli do toga. Ja sam danas ovde u Rašku došao mnogo brže nego ikada pre. Došao sam u Rašku autoputem do Čačka. Od Čačka još uvek magistralom, Ibarskom magistralom, ali sam do Čačka uštedeo već sat vremena u putu. Ranije kad bih dolazio u Rašku, išao bih autoputem, pa na Kragujevac, pa onda od Kragujevca preko Gruže do Kraljeva, pa od Kraljeva ovamo i mnogo više vremena provodio u putu. Dakle, došli smo autoputem Miloš Veliki. Posle smo prolazili trasom pored koje će ići Moravski koridor koji je počeo da se gradi. Dakle, koji će spojiti i Čačak i Kraljevo, Vrnjačku banju, Trstenik, Kruševac, Ćićevac i dovesti sve do autoputa koridor 10. Dakle, prolazeći tom trasom prošli smo i pored Lađevaca. U Lađevcima je aerodrom koji je otvoren prošle godine na Vidovdan, sa koga su krenuli da lete avioni u inostranstvo, otvoren je ovaj deo Srbije ka svetu, ali je i svet postao mnogo bliži svakome onome ko želi da dođe na Kopaonik, ko želi da dođe u Vrnjačku banju, ko želi da dođe jednoga dana u mnogo sređeniju, a počeli smo da je sređujemo, da je umivamo, da je doterujemo. U planu imamo još veoma značajne investicije za Jošaničku banju. Jošaničku banju koja je bila izgubila status banje. Da ne pričam u tome da nam je izgledalo kao nemoguće i neverovatno pre koliko 4, 5, 6 godina da će u Raški biti otvorena nova fabrika koja će zapošljavati u ovom trenutku preko 300
ljudi, preko 300 porodica je dobilo platu više zahvaljujući toj fabrici. Kada pričamo o rezultatima, pa 2016. godine ovde smo imali, ako se ne varam, oko 3590 nezaposlenih. Danas je nezaposlenost u Raški 1926 ljudi. Tada smo u Raški imali platu, prosečnu platu 34.960 dinara. Danas je u Raški prosečna plata 44.400 dinara. I to je još uvek niže od republičkog proseka. Ali raste. Postoji tendencija rasta. I mnoge stvari koje smo uradili u Raški jesu rezultati koji su postignuti za manje od 4 godine ili za 4 godine ako hoćete, ali su rezultati veći nego u prethodnom periodu od sigurno 10-15 godina. A u godinama pred nama doći ćemo u situaciju da vidimo da se iz godine u godinu stvari dešavaju mnogo brže, samo da mi budemo pripremljeni za to. I zato je važno baviti se našim rezultatima i drugi adut jesu naši planovi. A planovi su da sledeći put kada budemo dolazili u Rašku, kada bude realizovan projekat Srbija 2025, da već od Kraljeva idemo jednom saobraćajnicom koja je proširena za brzu traku i kojom će se ići mnogo brže i teretni saobraćaj, ali i putnički saobraćaj. Ali ćemo već tada imati i do Kraljeva, od Preljine do Kraljeva, autoput. I tako će i Beograd biti bliži Raški, ali i Raška biti mnogo bliža Beogradu i drugim krajevima Srbije. I to su putevi koji dovode ozbiljne investitore, to su putevi koji dovode turiste. Ovo je kraj gde će se turizam i tekako razvijati. I nije ovde samo priča oko turizma vezana monopolski za Kopaonik. Naravno da je Kopaonik ovde na teritoriji Raške najjači, ali to je i Kopaonik, to je i Jošanička banja, ali to su investicije koje su krenule u realizaciju na Goliji. I to je nešto gde će Raška imati svoj udeo, gde će Raška imati prilike i da zaposli svoje ljude, svoj kadar, da pruži jednu ozbiljnu perspektivu. U tim planovima koje iznosimo, a to su planovi u okviru investicionog projekta Srbija 2025, čega ima što je važno za Rašku? Ne možete razvijati turizam u opštini koja nije ekološki potpuno obezbeđena. Dakle, morate napraviti postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To za Rašku košta, za Kopaonik, za Rašku, to košta preko 15 miliona evra. Morate da uredite sve ono kao što je ovde rekonstruisan i uređen dom zdravlja. Morate da uredite i sve škole. Rade se projekti i oni ulaze u realizaciju u okviru projekta Srbija 2025 kada je Raška u pitanju. Tako da, šta rade i kuda su naši politički protivnici ili neistomišljenici, verujte mi, nemam vremena time da se bavim. Imamo mnogo posla koji je pred nama. Imamo i da završimo ono što smo počeli da radimo, a čeka nas još više toga, jer što više radite i što više rezultata isporučujete, od vas će se više i zahtevati. I to smo postali potpuno svesni. Znate, kada je ovde u Jošaničkoj banji sređeno staro kupatilo, svi su videli kako je sinulo i svi su bili ponosni na to. Ali su posle toga počeli da primećuju mnogo više i druge oronule zgrade i ulice sa rupama i neuređene trotoare i šetalište i lošu uličnu rasvetu i mnogo, mnogo toga. Setite se koliko ste imali pre 5 godina ili pre 6 godina ovde u Jošaničkoj banji na teritoriji opštine Raška, koliko ste imali ležajeva u privatnom smeštaju, a koliko imate danas. Danas, ako se ne varam, imate preko 200, a pre 5-6 godina niste imali ni jedan. I sve su to neki pomaci i promene koji se čini nam se išli malim koracima, ali velika dela se postižu malim koracima. Morali smo da krenemo tako, jer pre toga se nije radilo nikako. I to počinje da daje svoje rezultate i time smo kao stranka pokazali zašto smo nastali, zašto imamo politiku predsednika Vučića, kakvu se trudimo i da sprovodimo, a nastali smo da bismo pobeđivali. Ne sebe radi, već Srbije radi, da bi Srbija počela da pobeđuje. I danas smo svedoci, kada pogledamo u godine za nama, da je Srbija zaista pobeđivala. Ali mi hoćemo da pobeđuje još više, hoćemo da gradimo zajednički našu budućnost. Za koga i za koga sve ovo radimo? Za našu decu. Tako se i zove naša izborna lista. Aleksandar Vučić,
za našu decu. Vama je negde s te pozicije i lakše, upravo pričamo o tim rezultatima u prethodnih 4 godine. Ne mogu baš sve stranke da se pohvale da imaju negde takvu pozadinu, pa je iz neke startne pozicije mnogo lakše da dođete i do svih građana, bez obzira da li govorimo u Republici ili na lokalu. Kada već pričamo o tome šta je urađeno u okviru naše opštine, spomenuli smo i turističke potencijale, naravno i novu investiciju, govorimo o fabrici koja je došla gotovo nakon 4 decenije, a da se osvrnemo i na sudsku jedinicu, naravno o tome govorimo u vreme kada ste vi bili ministar i o nekim privilegijama zapravo koji su građani Raške od tog trenutka dobili. Pa danas se meni to čini kao da je bilo pre nekoliko decenija, a ne da je bilo pre 6 godina, kada smo revizijom jedne loše uspostavljene mreže sudova, u kojem je Raška ostala bez svog opštinskog suda, bez javnog tužilaštva, bez onoga što je za ovaj ovde potez, za ovo ovde područje i te kako bilo važno. 2014. sam bio ministar pravde kada smo u vladi Aleksandra Vučića, kada smo uspostavili opet osnovni sud u Raški, kada smo godinu i po nakon toga, posle 2 decenije, prvi put u Srbiji izgradili jedan objekat, prvi novi objekat namenjen organima pravosuđa, a to je bio prekršajni sud u Raški. I danas mi je predsednik opštine i predsednik naše opštinske partijske organizacije, gospodin Rakitić, rekao: to je bila prva stvar koja je vraćena u Rašku posle mnogo, mnogo godina odlaska, propadanja, recesije na svakom planu. Podsjetio me na te trenutke, ja se ponosim danas time, srećan sam što smo u tome uspeli, jer to nismo uspeli u svakoj opštini, negde su razlozi protiv bili mnogo jači nego razlozi za, ali znam koliko je to pomoglo da se i neki diplomirani mladi pravnici u Rašku vrate, da ovde planiraju i dalje svoj život, da ovde planiraju svoju porodicu, a na nama je kao vlasti danas da stvaramo što je moguće bolje uslove da u 21. veku ti ljudi koji žele da ostanu da žive u svom rodnom kraju, ali da mnogo brže stižu i do Kraljeva i do Beograda i do Novog Sada i do Niša i do Kruševca i do Čačka, da izgradnjom saobraćajne infrastrukture, poboljšanjem uslova, životnih uslova i životnog standarda ovde, takve stvari činimo još dostupnijim, još lakšim. Vratit ću se za trenutak na onaj investicioni program Srbija 2025. Dakle, tu imate 5 milijardi evra, sve ukupno je 14 milijardi, imate 5 milijardi evra za putnu infrastrukturu, od toga je 5000 kilometara lokalnih i regionalnih puteva planirano da se uradi. Imate, pored toga, 1 milijardu evra za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže, rešavanje pitanja otpadnih voda, ali i komunalnih problema bez kojih ne možete u 21. veku ništa normalno i ozbiljno da radite, niti da planirate. Imate i 600 miliona evra za zdravstvo, 600 miliona evra za prosvetu, dakle tu su renoviranja svih onih škola u Raški, ali imate i nešto mnogo važno, a to je 500 miliona evra za mlade bračne parove, za pomoć kako da se dođe do svog prvog stana, do krova nad glavom, na jeftin način uz pomoć kredita koje će obezbediti država i jeftine stanogradnje na isti onaj način kao što to radi danas država za pripadnike službi bezbednosti, za naše vojnike, policajce, pripadnike bezbednostno-informativne agencije ili zaposlene u upravi za izvršenje krivičnih sankcija pri Ministarstvu pravde. Dakle, hoćemo to da prenesemo i na mlade bračne parove. Dalje, za pomoć onima koji imaju problem da biološkim putem dođu do svoga potomstva, da uz biološki potpomognuto, biohemijski i biološki potpomognuto začeće, ili kako se to naziva još popularno, vantelesnom oplodnjom, koji će finansirati država, da ljudi dobiju svoje potomstvo, da dobiju decu. Ozbiljnim merama pronatalitetne politike, dakle populacijalne politike, gde podržavamo ozbiljnim sredstvima majke za rođenje 1., 2., 3. i 4. deteta. Danas majka koja rodi 3. dete dobija od države 100 evra u dinarskoj protivvrednosti punih 10 godina.
10 godina, 120 meseci dobijate po 100 evra, to je 12.000 evra. Za četvrto rođeno dete, 150 evra 10 godina. To je 18.000 evra. Neko je to trebalo da zaradi, da dobro isplanira i da počne da sprovodi. A te mere se u Srbiji sprovode već 2 godine. Ali, ako mogu za trenutak da napravim paralelu, da nije samo ono što smo mi radili svih ovih godina doprinelo i rastu standarda i nekim boljim uslovima života i rastu plate. Mi smo se suočili ove godine sa jednim velikim iskušenjem. Suočio se čitav svet. Reč je o epidemiji koronavirusa, pandemiji na svetskom nivou. Potresla i region, i Evropu, i čitav svet, čitavo čovečanstvo. Srbija je pokazala nekoliko veoma važnih stvari u toku te epidemije. Već na samom početku, donoseći veoma ozbiljne mere u cilju zaštite svoga stanovništva, u cilju zaštite zdravlja svojih ljudi kao najvrednijeg onog što čovek ima. Donoseći mere u pravo vreme, u pravom trenutku, a mi smo ih, podsjetit ću vas, donosili mnogo pre nego neke zapadnoevropske zemlje ili zemlje Južne Evrope ili druge zemlje sveta. Da vas pitam u ovom trenutku kada su uvedene mere, jer ste se uplašili reakcije negde stanovništva u prvom trenutku, bez obzira što je vlada rekla i predsednik da se mere zapravo sprovode, da možda ne bismo doživjeli scenariju kako su imale i Italija i neke druge zemlje. Da li ste se negde plašili reakcije, pa i osude stanovništva koje u to vreme realno postojalo? Znate kako, u takvim situacijama kada ste prinuđeni da donosite neke odluke koje su potpuno vanredne, odluke koje se ne donose često, morate veoma dobro da izvagate šta je ulog u toj utakmici. Imali smo primer da vidimo neke zemlje mnogo razvijenije od naše zemlje koje nisu htjele da uvode nikakve mere. Već posle mesec i po dana nisu znali više šta da rade. Toliko se raširila ta epidemija, onda bih vas pitao, i ja i bilo ko drugi, a da li biste mogli da izađete pred građane i da kažete da imamo preko 2, preko 3 ili preko 5.000 mrtvih ljudi? Predsednik Vučić je ozbiljan državnik i pokazao je da ima itekako izražen instinkt za politiku, za političku veštinu, za pravi moment. Da tada nismo uveli mere, mi bismo imali mnogo kobnije posledice nego ove zemlje na zapadu. Reći vam zašto. Zato što je njihovo stanovništvo zdravije. Zdravije jer ima kulturu preventivnih pregleda. Zdravije što ljudi odlaze 2 puta godišnje na sistematski pregled, čak i kada im nije, kada ne osjećaju nikakve tegobe. U Srbiji čovek najčešće kod lekara ide kad mu nije dobro. A neretko to mu je tada ume i da bude kasno. Drugo, mi imamo stanovništvo koje ima prilično visoke godine prosečne starosti. Naše stanovništvo je staro oko 43-44 godine, u proseku. Što znači da imamo veoma veliki broj ljudi koji su stariji od 65 godina. To su naši očevi, majke, babe i dede. To su ljudi zahvaljujući kojima mi postojimo. Da li je trebalo da budemo potpuno nemarni prema tome da nemamo tu vrstu saosećanja i da zaštitimo njihovo zdravlje? Dakle, u tom trenutku kada donosite takvu odluku, apsolutno sam siguran da morate sve dobro da odmerite, da shvatite sa čime se suočavate. Tako je naš predsednik postupio, tako je naša vlada za njim postupila. I videli ste, doneta su 2 paketa, odnosno formirane su bile prvo 2 krizne grupe, 2 krizna štaba. Krizni štab koji imao za zadatak da pomogne borbu protiv korone, gde je država vrlo jasno rekla, glavnu reč ima struka, medicinska, zdravstvena struka. Uloga države je da joj omogući što je moguće bolje uslove za borbu protiv korone. I to smo kao država radili. I nabavkom opreme, i nabavkom sredstava, i pokazalo se da sve ono što smo radili u prethodnom periodu, a to su ulaganja u domove zdravlja, u bolnice, u kliničke centre, je sada dalo rezultat jer smo dočekali spremno koronu. Druga krizna grupa, drugi krizni štab, na čijem čelu je bio predsednik Vučić, je imao za cilj da amortizuje, odnosno da prevaziđe one ekonomske posledice koje će nastupiti posle korone. Ta krizna grupa je počela da radi na samom početku epidemije. I tada je predsednik izašao pred građane i rekao, izlazimo sa paketom pomoći privredi, sa paketom pomoći građanima. Privrednicima, srednjim, malim, mikropreduzećima, preduzetnicima, jedan paket mera, drugi je za krupni industrijski sektor.
koji je ovaj paket mera za mala srednja preduzeća i preduzetnike. To su 3 mesečne minimalne zarade koje će država isplatiti tim poslodavcima da ne bi otpuštali svoje zaposlene. Kada je naša država to nekada uradila? Da li vam je poznato? Drugi je paket mera pomoći građanima. Rečeno je, svaki punoletni građanin kome je to potrebno može da se prijavi, dobit će od države 100 evra u dinarskoj protivvrednosti. Oduševio sam se kada sam video šta je opština Raška uradila. Dakle, opština Raška, ponašajući se ozbiljno i domaćinski, opredelila je sredstva da svim malim preduzetnicima, privrednicima koji imaju firmu do 3 zaposlena jednokratno daje 50.000 dinara. Koji ima od 4 do 10 zaposlenih jednokratno daje 150.000 dinara. Koji ima preko 10 zaposlenih 300.000 dinara. 15. juna ove godine prvih 200 rangiranih dobit će tu pomoć. 30.6. dakle do kraja ovog meseca preostalih 340. I ako se pitamo kako je to moguće, pa kako nije moguće? Opština Raška, kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost za vođenje opštine, opština Raška je 2016. opština Raška je imala budžet od 800 miliona dinara. Opština Raška 2020. godine ima budžet od 1.700.000.000. To je udvostručen, više nego udvostručen budžet za 4 godine. I zato Raška može da izađe sa takvim paketom pomoći privrednicima koji podrazumeva i primanje onoga što dobijate od države. Dakle, to je ozbiljno domaćinsko upravljanje. Šta smo mi pokazali ovim merama? I Srbija, ali i Raška u Srbiji. Pokazali smo dve stvari, najmanje dve stvari. Prvo, setite se onoga vremena kada je pre 15 godina državni vrh Srbije obećavao građanima za 5 meseci 1000 evra. Prošlo je i 5 meseci, i 5, i 10, i 15 godina i od toga nije bilo ništa. Dakle, danas kada naš predsednik izađe i kaže da će nešto uraditi, nešto obeća, to se ispunjava. To je ozbiljna razlika u odnosu na neka pređašnja vremena, pređašnje predsednike ili državna rukovodstva. Druga stvar koju smo pokazali, mi danas imamo zdravu državu. Državu koja je u stanju, u finansijskoj moći, da kada je teško privredi, da kada je teško građanima, pritekne u pomoć. Da podrži da ne padne. Da ne posustane onaj koji se zamorio ili koji je zapao u teško stanje. Ove mere su na teritoriji Raške, ako sam dobro razumeo, namenjene onima koji nisu bili u prilici da rade, koji nisu mogli da rade. Dakle, neko nije mogao da radi, nije mogao da isplaćuje plate svojim zaposlenima, da nije bilo pomoći države ili opštine, oni bi te ljude otpustili. Jer onda biste imali nagli skok nezaposlenosti opet. A setite se, pa tako je bilo 2008. kada je nastupila svetska ekonomska kriza. Mi smo tad imali državu koja nije mogla da se izvuče iz krize. Imali smo skoro pola miliona nezaposlenih na ulici. Imali smo prenapumpavanje državnog sektora i sami smo sebe počeli da jedemo. Uspeli smo da izađemo iz tog začaranog kruga. Uspeli smo da prevaziđemo jednu gubitničku psihologiju koja je vladala i našim narodom i našom državom. I danas smo počeli da nižemo uspeh za uspehom. I ako želimo i dalje da idemo tim putem, ako želimo i dalje da pravimo uspeh, ako želimo i dalje da unapređujemo i Rašku, i Raški okrug, i čitavu Srbiju, onda je važno da izađemo 21. juna na izbore, da zaokružimo broj 1 i na jednoj i na drugoj listi, dakle Aleksandar Vučić za našu decu, za decu Raške. Sada je lakše pričati o rezultatima, nekako smo svi zaboravili vreme kada je zapravo Srpska napredna stranka i preuzela vlast. Počeli smo negde priču upravo o tome kako je zapravo i koliko bilo teško u odnosu na javni dug u to vreme koje je bio izuzetno velik, pa i opet pričamo o nekim nepopularnim merama, prosto vladi nekako nije i ne ide na ruku da mora da preduzima takve restriktivne mere, ali sve tu u cilju negde fiskalne konsolidacije
konsolidacije koje kasnije uspela da se uspostavi, a naravno ekonomski rast zapravo ostvari u narednim godinama. Ipak je sve to bilo negde na plećima i predsjednika Aleksandra Vučića, naravno i Srpske napredne stranke. Znate, kada imate teškog bolesnika pred sobom, kada, ne daj Bože, ima ono najgore, kada ima rak, takvom bolesniku se ne daje Andol ili aspirin. Ne dajete mu kafetin ili brufen. Nego on ide ili na operaciju, ili na zračenje, ili jedno i drugo. Prima teške hemioterapije i to se vrlo teško savladava. Dakle, potrebno je preduzeti teške i ozbiljne mere. Mi smo imali takav slučaj sa našom Srbijom pre svega nekoliko godina. I te teške restriktivne mere u koje smo mi tada ušli su se pokazale kao ispravne. One su nam pomogle da dođemo do daha, da duboko udahnemo i nastavimo da trčimo dalje i da se borimo. Bez toga Srbija danas ne bi bila u stanju da svojim građanima isplati ni 10 evra, a kamoli 100 evra. A sada je isplatila 100. I kada mi neko kaže, i ima takvi koji kažu, pa znate, to je malo, oprostite, kada imate porodicu sa 4 punoletna člana, to nije 100 evra, to je 400 evra. A tih 400 evra, to je više od jedne prosečne plate u Raški. Dakle, to je jedna plata u tom mesecu još, u tom domaćinstvu sa kojom može mnogo toga da se uradi. Može čovjek sa tim novcem da registruje automobil. A ranije bi gledao kako da nategne, da uštedi, da prištedi, da tako nešto uradi. Ovo sam dao čisto kao jedan primjer, a primjera naravno da ima zaista mnogo. Zaista mnogo. Ono što je važno da se kaže i što želim da kažem još jednom svim vašim gledaocima i onima kojima je stalo do jedne bolje, uspešnije, razvijenije Srbije i do bolje, uspešnije, razvijenije opštine Raška. Svaki izbori su prilika da ocenite onu vlast koja je do tada radila, a ako nije dobro radila, da je kaznite. Na početku emisije sam rekao, mi idemo sa rezultatima i sa planovima. Ajde ovako, neka svako iznese svoje rezultate i svoje planove. Svi smo u nekom periodu obavljali vlast. Šta je važna stvar i šta je kod Srpske napredne stranke drugačije u odnosu na druge stranke? Ja sam danas ovde posetio opštinski odbor u Raški. I video sam, za razliku od prethodnih puta, izuzetno veliki broj mladih ljudi. Dakle, naša priča o tome da treba da menjamo, da nastavimo da menjamo Srbiju, dobija svoju ozbiljnu potvrdu i podstrek kada vidite da smo mi u stanju da menjamo i sebe. Pre 8 godina Marko Đurić i ja smo bili kandidati za poslanike na poslaničkoj listi Srpske napredne stranke. Bili smo možda retki mladi kandidati, nas dvojica. Danas Srpska napredna stranka na svojoj listi ima 25 puta više mladih kandidata. I mlađih nego što smo mi bili tada, ja sam tada imao 29 godina. Iz Raške imamo 2 kandidata za narodne poslanike. I oboje su mladi ljudi, sjajni mladi ljudi. Takve ljude treba da podržimo. Ako mlade ljude ne pozovete da se uključe u politiku, ako im ne pružite priliku, onda ste od njih sigurno stvorili u jednom kraćem roku nezadovoljne kritizere, a u jednom dužem roku ljude koji će tražiti kako da odu iz ove zemlje. Mi radimo potpuno suprotno. Mi ljude pozivamo da se zajedno sa nama bore, da zajedno svoju mladalačku energiju, entuzijazam i motivisanost uključe u naše redove i da se posle ovih izbora još rešeniji, da uspemo u svemu što radimo, borimo još uspešnije za bolje sutra i gradimo budućnost Srbije. Ti mladi ljudi su takođe završili škole negde van opštine Raška, s obzirom da trenutno nemamo tu mogućnost niti visokoobrazovnu ustanovu u našoj opštini, ali su ipak odlučili da se vrate u naš grad. U osvrtu na priču od maločas, rekli ste da Srpska napredna stranka
u osvrtu na iste planira da njima pomogne, eto, i opstanak negde u svom gradu. Rešenje stambenog pitanja je jako bitno. Kada se to negde planira za Rašku? Da li je to u tom petogodišnjem periodu, Srbija 2025, kada ste rekli, i da li zapravo to mladi mogu da očekuju i u našem gradu, odnosno opštini? To zavisi od više faktora. Prvo treba videti koliko je mladih zainteresovano u Raški zaista da kupi svoj stan do koga bi došao na takav jedan način, povlašćen način, drugačiji od nekih prethodnih. Sa druge strane, to onda zavisi od opštine koja bi trebalo automatski da krene u napred da gleda. I već sada, i uveren sam da će to opština Raška uraditi, da opredeli plac, da ga infrastrukturno opremi i da sutra kada država zaista uđe u realizaciju takvih projekata, da kaže, evo, mi imamo pripremljen plac, ovde može da se pravi zgrada. Tada je loptica na strani države. I tada se od države očekuje. Ono što je najvažnija stvar, važna stvar je da je država to počela već da radi. To danas radi za pripadnike snaga bezbednosti. To će sutra biti u prilici da radi i za naše lekare, i za naše medicinske sestre, za naše nastavnike, profesore, učitelje, ali i za mlade bračne parove. I treba da iskoristimo ovaj period. Zašto je to period u ovih 5 godina? Zato što u ovih 5 godina naš privredni rast ima tako stabilnu tendenciju rasta, napredovanja. I imat ćemo sve više i više viškova. Te viškove treba na pametan način i u pametne projekte investirati. I zato izlazimo sa planovima, jer želimo da to naše bogatstvo koje zajedno stvaramo, zajedničkim radom, pregnućem i žrtvom, želimo da ga trošimo planski, ali na način da ga ulažemo u našu budućnost. Zato i kažemo da nam se lista zove Aleksandar Vučić za našu decu. Želimo da stvorimo Srbiju u svakom njenom delu mnogo bolju i uređeniju za buduće generacije. I da nam se nikada više ne pojave niti ponove neka kobna vremena prošlosti, ali i takođe da naučimo nešto i na tuđim i na svojim greškama i da to više ne ponavljamo. Dakle, ja mislim da će postojati takva prilika i tekako i za Rašku. Jer, znate kako, ovde ima motiv mnogo veći da se vrati danas, ja sam uveren u to, i neko ko je završio medicinu. A taj motiv jeste značajno veća plata. Pa samo ću vas podsjetiti. Te 2014. godine imali smo platu lekara specijaliste bez prekovremenog rada, bez dežurstva, bez svih tih dodataka. Osnovna plata lekara specijaliste bila je 62.000 dinara. Danas, kada su primali u maju platu naši lekari, lekar specijalista je bez svih dodataka primio platu od 106.000 dinara. Pogledajte koji je to skok, pogledajte koji je to napredak. Je li to dovoljno? Reći će vam mnogi, znate, za takav obrazovni profil vi se školujete 10-12 godina, uložite ogroman napor. I to je sve tačno. Ali to raste. To je veće. Kolika je plata danas naših prosvetnih radnika, kolika je plata danas naših medicinskih sestara. O tome, kada govorimo, tu sam negde i ličan. Moja majka je radila celog života kao medicinska sestra. I dobro znam i kakav je to hleb i kakvu to požrtvovanost i ljubav i humanost zahteva od onoga ko se tim poslom bavi. Danas, je li to dovoljno velika plata? Pa neko će vam reći nije. Ali kada je uporedite sa platom od pre 4, 5 ili 8 godina, to je ozbiljno veća plata. I ima sigurnost rasta. I šta je na kraju realizacije tog projekta Srbija 2025? Sve to što radimo, radimo da bismo obezbedili bolje uslove života, brže komunikacije, bolje zdravstvo, bolje školstvo, veće kulturne sadržaje, turističku ponudu Srbije, ali i da bismo našim ljudima poboljšali život time što ćemo reći te 2025. Prosečna plata u Srbiji je 900 evra, prosečna penzija u Srbiji je između 430 i 440 evra. Što se tiče ekonomije koja je negde bila na kolenima, evo, za vreme pandemije virusa korona, šta možemo da očekujemo? Virus je negde, evo, prisutan i dalje, to jasno pokazuje negde i epidemiološka situacija i u čitavoj zemlji. Nakon toga rekli ste da će privredni rast i dalje biti u zamahu, pa možemo da očekujemo negde red veličine i do 5%.
posto isticalo se u odnosu možda to bismo imali sigurno, to bismo imali sigurno da nije bilo epidemije korone, jer smo mi u prvom kvartalu ove godine imali rast od 5,1%. U poslednjem kvartalu prošle godine 6,2%. Ovaj u prvom kvartalu ove godine, taj rast od 5,1% imali smo kao najviši rast u Evropi. To nije imala ni jedna druga država. Drugoplasirana je bila Rumunija sa 2,7. Da nije bilo korone, taj rast bi bio siguran, mi bismo ovu godinu završili sa 5% rasta. S obzirom da smo se suočili sa pandemijom, danas se vraćamo u kolosek, nastavljamo da radimo i ja sam uveren da ćemo mi ovu godinu završiti u plusu, što će nas učiniti različitim od mnogih država Evrope. Pogotovo onih država koje imaju drugačiju strukturu privrede, odnosno drugačiju strukturu bruto društvenog proizvoda. Gde smo mi u prednosti? Kod nas je turizam 2,8-2,9%. U jednoj Crnoj Gori turizam sa pratećim delatnostima je preko 25%. U Hrvatskoj takođe. Njima se predviđa recesija od -9, -11%. Naveo sam njih kao primer. Nije ništa drugačija situacija u jednoj Turskoj ili u jednoj Grčkoj ili Španiji, Italiji, to tek da ne pričam. Ali u recesiji će biti i nemačka privreda. Naša struktura privrede je pokazalo se i to je rezultat svega onoga što smo radili, svega onoga što je Aleksandar Vučić radio i kao predsednik vlade i kao predsednik države. Dakle, naš privredni rast se zasniva na rastu industrije i na rastu građevine. I mi nastavljamo zato još više da ulažemo i u izgradnju infrastrukture i u dovođenje novih investitora. Činjenica da, uprkos koroni, mi nemamo otkazivanje investitora koji su najavili svoje investicije, otvaranje svojih fabrika, novih radnih mesta u Srbiji, jeste nešto što nas i te kako ohrabruje. E, upravo to je pokazatelj koji nam pruža nadu da ćemo ovu godinu uspeti da završimo pozitivno, a u sledećoj godini predviđanja i MMF-a i Svetske banke su i drugih relevantnih finansijskih institucija u svetu da će Srbija imati rast od 7% bruto društvenog proizvoda. To je ozbiljna, ozbiljna razlika u odnosu na prethodna vremena. Podsjetiću vas, dakle, mi danas govorimo o rastu koji je 7% za sledeću godinu. Kada smo došli na vlast, Srbija je bila u recesiji, odnosno imala je rast -3,4-3,5%. To je, dakle, mi smo tada nazadovali, krupnim koracima nazadovali, danas krupnim koracima, posle ovog malog zastoja u koroni, nastavljamo da napredujemo. Taj napredak je nešto što donosi mnogo, mnogo toga dobro, korisnog, novih šansi, ali mi smo kao stranka nastali i postojimo i funkcionišemo da bismo koristili svaku šansu i da bi Srbija pobeđivala. Lepa vest je čuti da niko nije odustao što se tiče investitora. Pretpostavljam da u ovom trenutku govorite o stranim investitorima ili možda o domaćim. I o domaćim. Da li se možda razmišlja na koji način pomoći i subvencionisati možda i domaće privrednike? Izlazi država sa ozbiljnim subvencijama i za domaće privrednike. I mogu da vam kažem od onoga što je i te kako značajno za Rašku, dakle, to su ozbiljne podsticajne mere za ulaganje u banjski turizam. Vi zato imate situaciju sledeću da nedaleko odavde kad odete u Vrnjačku banju vi možete da vidite 5 potpuno novih hotela. Možete tako nešto da vidite i u Vrnjačkoj banji, možete tako nešto da vidite i na Fruškoj gori i u drugim delovima Srbije. Zašto? Zato što država ozbiljno subvencioniše ulaganje u otvaranje hotela, spa wellness centara, dakle, velikih turističkih kompleksa. To država radi, to će država raditi i u budućnosti, a uglavnom te subvencije, kada pogledate, koriste domaći privrednici. Takođe, država i dalje ostavila na snazi ozbiljan paket poreskih olakšica i za domaće investitore koji zapošljavaju veći broj ljudi. Ali će država pomoći, evo juče sam bio u Čačku, znate, jedna domaća investicija poput jedne čipsare u Čačku koja je stajala godinama zatvorena i zapustela, ona je otvorena, zahvaljujući pomoći države, a reč je o domaćoj investiciji. Dakle, nastavit će država da daje i start-up kredite, i bespovratnu, odnosno jednokratnu bespovratnu start-up pomoć i tako dalje. Biće toga još, kada pogledate i rast broja
registrovanih privrednih društava upravo na teritoriji vaše opštine, vi vidite da je taj broj veći nego što je bio pre 4, pre 6 ili 8 godina, što govori da ljudi započinju svoj biznis i da se dobro isplati započeti neki svoj posao. Kada je reč o stranim investitorima, oni su još uvek moćniji, imate tu multinacionalnih kompanija, velikih firmi, pogledajte da takvih firmi nije bilo, mi ne bismo imali dve potpuno nove fabrike u Čačku, pardon, i Čačku i Kraljevu, a Kraljevo je grad koji je imao i tekako veliki problem nezaposlenosti, dakle preko 15.000 ljudi je bilo bez posla. Danas je ta cifra nešto malo veća od 9.000, ali je smanjena. I imamo perspektivu i tendenciju i daljeg smanjenja broja nezaposlenih. Šta nam to pokazuje? Koliko se negde promenio ugled naše zemlje u svetu? Zar to nije jedan od najvažnijih argumenata? Opet je to negde zasluga ne samo jednog čoveka, ali prvog među jednakima. Moramo spomenuti naravno i odnos prema zemljama koje su negde najjače ekonomije u svetu. Koliko se negde vratilo i dobro prijateljstvo sa Kinom, sa Rusijom, da spomenemo naravno tu i Nemačku, ali i ostale zemlje koje su... Znate kako, hvala vam na tom pitanju. Imam prilike da prethodne 3 godine budem jedan od bliskih saradnika predsednika Vučića. Ranije ja sam bio ministar u vladi, ali sa ministrom se vidite na posebno zakazanim sastancima i na sednicama vlade. A kada ste na ovoj poziciji na kojoj sam ja danas, onda sa predsednikom srećete svakog dana. U prilici ste da vidite ih šta radi, kako radi, da mnogo toga naučite, da svedočite o jednoj neverovatnoj energiji koju taj čovek ulaže i budete svedoci pravljenja ozbiljnih rezultata. Dakle, ja se ponosim time što radim taj posao i ponosim se kao Srbin što ima Srbija takvog predsednika kao Aleksandra Vučića. Zašto se ponosim time? Pa kako da se ne ponosim kada vidim da imamo predsednika koji se preko 10 puta video sa predsednikom Rusije Putinom, preko 10 puta sa saveznom kancelarkom Nemačke gospođom Merkel, predsednika koji se, mislim, 6 ili 7 puta sreo sa predsednikom Xi Jinpingom, čoveka koji je sa svim najbližim savjetnicima predsednika Trumpa i njegovim najoperativnijim ljudima i funkcionerima ostvario jedan ozbiljan kontakt. Predsednika koji je ovde dočekao i predsednika Reuvena Rivlina, predsednika Izraela, i Benjamina Netanjahua, premijera Izraela, i Abe Shinzoa, premijera Japana, i Narendru Modija, premijera Indije, i predsednika Lukašenka koji voli da dolazi ovde i na Kopaonik, kao našeg velikog prijatelja, ali i mnoge državnike iz okruženja. Pogledajte danas odnose Srbije i Mađarske, oni su na svom istorijskom vrhuncu. Pogledajte odnose sa Bugarskom, odnose sa Rumunijom. I mnogo je tu važna i uloga ličnosti, da se mi ne zavaravamo. Znači, upravo je predsednik Vučić taj koji je napravio izuzetne lične odnose sa predsednikom Turske, izuzetne lične odnose sa tim stranim liderima. Po čemu to vidite? A kad smo to tolike ljude i tolike svetske državnike ugostili u Srbiji? 2,5 decenije su nas zaobilazili u širokom luku. 2,5 decenije. A kad je neko dolazio, dolazio je da diktira i postavlja uslove. Danas se više sa Srbijom tako ne razgovara. Danas se reč Srbije i tekako poštuje, uvažava i ceni. I pažljivo osluškuje. I naravno da je to jedan od ozbiljnih podstreka investitorima da dođu u Srbiju. Ali je to i u potpunosti promenjeno investiciono okruženje. Srbija nudi izuzetno dobre uslove poslovanja. Srbija nudi ozbiljne subvencije, Srbija nudi ozbiljne olakšice. Ali i nešto što je veoma važno, hvala na tome, upravo to. Ona nudi jedno bezbedno i sigurno okruženje. A takvo privredno okruženje ne možete da postignete ako ne postignete političku, unutrašnju političku stabilnost. E to je razlog iz koga moramo da nastavimo našim pobedničkim tempom, moramo da napravimo dobar rezultat i 21. juna, da bismo očuvali upravo tu teško izgrađenu političku stabilnost. A ta politička stabilnost je izgrađena velikim, teškim, požrtvovanim, marljivim radom i slogom. Slogom i jedinstvom koje vlada i u SNS-u i koje pokušavamo da prenosimo na sve građane, na čitav narod, na celu državu. Kada te dve vrednosti spojite na jednom mestu, dakle rad i slogu, ne može jedno bez drugog.
da daje takav rezultat, onda možete da pravite ozbiljne rezultate. I to smo pokazali da radimo i to ćemo nastaviti da radimo. Kriza nakon COVID-a, kao što ste rekli, pokazala je kako vlada negde funkcioniše u odnosu na krizni štab koji je razmišljao o zdravlju stanovništva i onaj drugi ekonomski koji je razmišljao kako negde amortizovati sve gubitke. Rekli smo i pretpostavljamo da građani znaju šta je sve urađeno do sada. Što se tiče cifara koje ste rekli za Srbiju 2025, jednostavno samo još jednom čisto da prođemo kroz to, optimisti su ili realne i kako zapravo do njih? Rekli ste 14 milijardi evra, ako se ne varam od toga. Da li ćemo mi zapravo iz sopstvenih sredstava imati i ulagati i u komunalnu infrastrukturu, puteve, pruge, kako ste najavili za stanove, ili ćemo se zapravo bazirati možda i na neke druge fondove? Na prvom mestu tu su u pitanju sopstveni izvori. Dakle, to je novac koji ćemo mi zarađivati, to je novac koji ovakvim tempom privrednog rasta će Srbija zarađivati. I taj novac je potrebno da planski, pametno utrošimo i uložimo u ono gde nam je najpotrebniji. Ja znam da zvuči neverovatno danas kada kažemo da ćemo proširiti magistralu od Kraljeva do Raške, da će tu nastati još jedna brza traka. Jeste, ali je zvučalo i neverovatno da ćemo napraviti autoput od Beograda do Čačka i da sada pravimo jedan krak od Čačka, to jest od Preljine do Požege, da sutra pravimo drugi krak, da već pravimo takođe drugi krak od Preljine do Kraljeva i dalje ka Kruševcu, ali to se radi. Na isti takav način hoćemo da kažemo, potrebno je da napravimo još bezbedniju i bolju saobraćajnicu od Kraljeva do Raške. Hoćemo to da uradimo, to nam ulazi u plan Srbija 2025 i to je jedan od naših ciljeva. I dosta stvari koje budemo radili, podređujemo tome. A potrebno je vreme da se obezbede sredstva za izradu projekta, da se upodobi lokalna planska dokumentacija tom velikom kapitalnom značajnom projektu, da se vrši eksproprijacija, da se uradi mnogo, mnogo toga, negde regulacija reke Ibar, ali da se napravi taj put, da se rekonstruišu sve škole u Raški. I to je mnogo važno. Da se mnogo više razvija turistička infrastruktura i na Kopaoniku, i u Jošaničkoj banji, ali i na Goliji. I to je ušlo i u projekat, i u projekat Srbija 2025. Dakle, zato je mnogo važno da kada vidimo da idemo u godine sigurnog rasta, kada vidimo da ćemo mnogo više zarađivati, da pored podizanja plata i penzija, novac ulažemo u kapitalne stvari koje će nam donositi još više. Zašto je taj put važan? Pa taj put važan je zato što će učiniti Rašku kao takvu konkurentniju, ne samo turistički više, nego i privredno više. Ovde smo uspeli jednom, pitali ste malo pre za ugled Srbije, pa evo fabrika koja je otvorena ovde na doma Kraške je rezultat tog većeg ugleda Srbije. Dakle, naši prijatelji iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, dakle, šeik, koji je odličan prijatelj sa predsednikom Vučićem, poklonio je tu investiciju i poklonio je Raški. Nije to uradio ni jednoj drugoj opštini, nego je poklonio Raški. Pa kad smo ranije imali takav neki slučaj? Pa nismo ga imali. Znači, po tome možemo da vidimo koliko je ugled Srbije veći, koliko se reč i ugled našeg predsednika, lična reč i ugled našeg predsednika, cene od strane drugih svetskih državnika, ali, ako hoćete, i koliko je predsedniku Vučiću do Raške stalo, mogla je ta investicija da ode u bilo koju drugu opštinu. Oni žele da dođe ovde. I zato je to mnogo važno. I važno je da to znaju svi ljudi u Raški, jer je predsedniku koji se bavi svime time, koji vodi politiku u teškim uslovima, potrebno da zna da i ovde ima podršku. Ta podrška može najvidljivije i najubedljivije da se da baš na izborni dan, baš 21. juna. I zato ja pozivam građane da izađu u što većem broju jednoglasno i složno za okruže broj 1. Građani moraju da budu saglasni sa tim šta se zapravo i koliko se naša opština promenila. Eto, počeli ste upravo od fabrike u Draganiću, tu i postrojenje za tretman otpadnih voda takođe nedaleko od Raške. Radi se i to je rekonstruisan dom zdravlja.
Nemojte to da zaboravimo. To je nešto što nije urađeno u Raški koliko dugo godina. To je još mnogo, mnogo drugih pojedinačnih projekata. Pogledajte koliko je puteva asfaltirano, pogledajte koliko je kanalizacione mreže urađeno. Dakle, ima mnogo toga što je urađeno, ima još mnogo toga u planovima šta treba da se uradi, ali za to je potrebno ovo što sam malo pre rekao, vizija, stabilnost, velika energija i jaka volja. To Srpska napredna stranka ima najviše ovde u Raški i u čitavoj Srbiji i zato sam uveren da je to pravi izbor i da će to građani prepoznati i podržati. Kakvu viziju očekujete za Rašku i zašto baš glasati za listu Aleksandar Vučić za našu decu? Treba glasati za tu listu zato što je to lista koja je pokazala da može da pokrene Rašku, da je iz debelog minusa vodi ka, ne vodi ka nuli, nego da pređe nulu i prelazi sve više i više u plus. Treba glasati zato što je taj glas nešto što obezbeđuje i političku stabilnost i nešto što pruža šansu ljudima koji su željni da dosta toga svog slobodnog vremena, volje, energije posvete upravo boljitku Raške. I to je ono što sam ja prepoznao i video kod mladih ljudi danas posećujući našu stranku. Zato što je to energija koja uvek može da se obnavlja i uvek da donosi nove i dobre promene. Dakle, to danas na našoj političkoj sceni može da pruži samo Raška. Pardon, samo u Raškoj, u Raški može da pruži samo naša stranka, Srpska napredna stranka. I stvari jesu velike, ali su uvek velike stvari jednostavne. Imamo najboljeg predsednika, imamo najveću, najbolju stranku koja može da postigne velike rezultate, ali upravo zato izlazimo na izbore, tražeći od građana poverenje kao jednu vrstu novog, još većeg pogonskog goriva da još brže nastavimo da radimo na promenama i na boljitku i za opštinu, i za okrug, ali i za čitavu zemlju. Ambiciozni planovi u svakom slučaju pred čitavom našom zemljom, ne samo pred Raškom. Eto, lepa i obećanja u smislu povećanja plata i penzija. Nekako čovek i kad ima rešeno jedno pitanje, jako mu je bitno zapravo za koliko će raditi, osim toga koliko ga poslodavac između ostalog uvažava, ali prvenstveno i ceni njegov rad upravo kroz materijalnu ostvarenost na kraju. Pa mogli ste da vidite u prethodnim godinama da iz godine u godinu povećanje plata i povećanje penzija bilo sve izraženije i sve veće. Nastavili smo naš privredni rast ovim tempom kojim je krenuo, to je zagarantovano i rast i plata i penzija. I to smo mogli da vidimo u godinama koje su za nama. Dakle, ja sam dao onaj primer lekara, koji god drugi hoćete pogledajte. Ako hoćete i onih ljudi koji su bili najslabije plaćeni, pa već sam o tome rekao, to je gotovo udvostručen minimalac. Dakle, izborne liste broj 1 Aleksandar Vučić za našu decu jeste nešto što nudi sigurnu perspektivu i siguran boljitak čitavoj Srbiji, svakoj našoj porodici i svakom našem detetu. Uostalom, sve ovo što radimo, radimo za našu decu i neka to i bude neki moj završni apel. Zarađujemo više, zarađivaćemo više, imaćemo više. Ali ako se ne budemo rađali, ako ne budemo imali više dece, ako nas ne bude, čemu onda sve ovo što mi radimo? Ja sam imao priliku u ove 3 godine, i ako mogu sebi da dozvolim trenutak da bude malo i ličan, u ove 3 godine radeći uz predsednika Vučića, gde sam mnogo naučio, mnogo toga novog video, stekao i znanja, ali i kontakte kao retko kod gde, na drugom mestu, imao sam prilike i da postanem dodatno motivisan da radim još mnogo više i još mnogo bolje. A to je zato što smo supruga i ja u međuvremenu postali roditelji 3 dece. I uverio sam se u sve ono što su mi nekada stariji pričali, da kada dobiješ dete, promeniš se, drugačije počneš da razmišljaš, drugačije počneš da radiš. I dobiješ ovakvu motivaciju da radiš ovako kako i mi radimo. I zato je jedna od mojih poruka upravo onim mladim ljudima koje sam i danas sreo u Raški, da pored toga što su rešeni da ovde ostanu, da razmišljaju ozbiljno o svojoj porodici, da stvaraju svoju porodicu i da shvate, uradit ćete sve ono što ste u životu zacrtali, uradit ćete i kada imate decu, s tim što ćete tad imati jači motiv i veću želju i veću volju. A danas smo u prilici za 10 dana da izađemo na izbore i da potvrdimo
tu jaku, veliku energiju, tu volju koja menja Srbiju i koja Srbiju čini boljim mestom za život sve naše dece. I ako bih mogao da uputim jednu završnu poruku vašim gledaocima, hvala vam na tome. Poštovani građani Raške, Raškog okruga i čitavog ovog dela Srbije, u nedelju 21. juna održavaju se lokalni, republički i pokrajinski izbori. Ovde u vašoj opštini glasa se na opštinskim izborima i glasa se na republičkim izborima. Pozivam vas da toga dana izađete na izbore u što većem broju. Jednoglasno, složno, jedinstveno zaokružite broj 1 Aleksandar Vučić za našu decu na obe te liste. Jer samo glasom za našu listu Aleksandar Vučić za našu decu glasate za put sigurnog napretka, uspeha, građenja zajedničke budućnosti Srbije i budućnosti za svaku našu staricu, starca, oca, majku, za svako naše dete. Hvala vam, gospodine Selakoviću, na izdvojenom vremenu i to što smo prošli kroz aktuelne teme i ove večeri. Hvala vama na pozivu i gostoprimstvu, kao i uvek. Pravo je zadovoljstvo gostovati na vašoj televiziji. Nadamo se da ćemo se videti ponovo u Raški, da ćemo pričati o tome kako će Raška izgledati u buduće i kakva je zapravo vizija koju ste dali u ovom. Bože zdravlje. Hvala vam još jednom. Poštovani gledoci, pratili ste emisiju Aktuelno. Moj i vaš gost večeras bio gospodin Nikola Selaković, član predsjedništva Srpske napredne stranke i generalni sekretar predsjednika Srbije. Do skoro gledanja, prijatno i doviđenje. Ostanite i dalje uz program Kopernikus Televizije Raška.